Sve je sad dalje, da vam ja ne sugeriram, u vašim rukama. Znate onu pesmu, ne daj se Ines. Pa nema. Nemojte se dajete. Nema, ako se odkažemo, svi će imamo. To sigurno da nećemo da se dajemo. I mora da se reši, i mora da se zaustave radovi. Kako vi pogledajte, dama pa udara rukom, što vi ćutite. Jer nama je u prilog da opština nama pomogne, da nama bude bolje, a ne da imamo problema. Niko nas nije pitao da li ćemo imati problema ili nećemo imati problema. Tako da reše da nam bude bolje, a ne gore. Ajde sad, što mene zvaste? Imate li ovde medije? Pozvani su. Pozvani su danas isto da dođe. Ali... A kad? Pitanje je da li će dođe. To su moje drage kolege. Da izađu nekad na teren. Što je najvažnije nešto, radove se izvode već 2 meseca. Niko od nadležnih službi nije došao da obiđe. Da obiđe, da vidi koji se problemi javljaju. Da porazgovaraju sa meštanima. Da vide kakve se štete prave. Jer to, ako ništa drugo, morat će svaki posle putem tužbi, putem sudskih sporova da rešava. I bit će, mislim, dosta mnogo većih troškova. Da ne stigne do suda, ako stigne do suda. Ne, morat će, nema drugi izbor. Morat će... Ima da vas košta ko Svetog Petra Kajgana. Jer mi silom da sprečimo ovo ne možemo, sigurno. Ako je neko rešio silom... Niko nije rekao silom, ali može milom. Evo, ovo je bilo milom za sad, ili tako? Mora da izvede to, da napravi štetu građanima, da uništava imovinu. Mlada damo, završna reč. Ništa, čekamo opštinu da odgovori što brže na naše prijave i verujemo da će da zaustavi radove. Spremite ovde slatko, vodu, domaću rakiju tu, dočekajte ih. Jer kogod da dođe u ovu ulicu, kao što je rekao moj meštanin, svi se krste. A ovi što nisu... Kad neko dođe, treba mu spremu slatko i vodu. A ovi što nisu ovde, naravno obavešteni su i dolaze neki. Dolaze. Što nisu ovde, što su u inostranstvu, da ne bi dobili, kao što kaže moj meštanin, blagi šok. Bolje da se zaustave radovi, da se reše problemi meštana, da se čuju meštani i da ne bi bilo problema. Dobro. Ja se nadam da ćemo da se vidimo u boljoj situaciji. Ja se nadam. Na otvaranje ulice.